Nepobediv, Vladimir Tomović pristoji dobara ruke sa Nikolom Đorđevićem, ali zbog varanja igre je prekinut. Tada su odlučili da ulože novac pa pozovu Kristinu Golubovića, koji se rado odazvao na izazov i iz istog izašao kao pobednik. Ja sam rekao Tomoviću da ćeš mi oboriti ruku, rekao Nikola i čestitao mu. Ne, ja sam upotrebio logiku, ti niti jedeš kako treba, niti treniraš, nisam mislio na snagu, pravdao se Tomović.